Через радосно се одазвав, кад ме назвав отец Јосип Блажевић, да говорим о теми масонски корени New Age-а, ко су предходни моји говорници? 11. Идуќа бројка је 101, зато је радио 101 и све друго, и 101 Дарматинац и такве што је то стало. То су фирмови ступове ово изна нула. Зато ми је долар онако написан, зато је онако има знак и овај, i euro. I još nešto za kraj. Kad je pao Vukovar? Koji je mjesec? 11. Dobro. Kad je završio prvi svjetski rat? 11.11.11 sati. Ove godine 100. obljetnica. Vidjet ćete kako će ga proslaviti na Solin. Kad je bilo skrcavanje u Normandiji? 6.6. u 6 sati u Itri. Hoćete još? Mislim da je dovoljno za večeras. I zato